Dobar dan, dobrodošli u podcast Informer televizije. Danas sa nama bivša narodna poslanica, državna sekretarka u Ministarstvu sporta i omladine, gospođa Milena Popović. Da li sam još nešto zaboravila? Zaboravila si da je supruga Olivera Ivanovića tragično nastradalog. To je jako važno da se pomene, možda i najvažnije. Ali većina su je stavljali etiketu, epitet na to. Ajde da čujemo, da mi čujemo Milenu što će. Dobrodošli. Hvala vam puno na pozivu, pre svega. A jeste, ovo udovica Olivera Ivanovića, to je nešto što me prati, eto da kažem, od tog trenutka od kad se to desilo. I to je nešto što je jednostavno deo mog života i nešto što ja ne mogu da kažem da izbrišem, niti bih htela. Ali bi tako jako volela da jednostavno ja budem Milena Popović, pošto sam i nezavisna jedinka, tako da kažem, i osoba i žena mimo Olivera, ali kažem, za neke medije i za neke ljude još uvek sam samo udovica i to se, nažalost, jako puno zloupotrebljava i jako puno se koristi, da kažem, taj prefiks, ali dobro, ja jesam udovica Olivera Ivanovića i to je nešto što je deo mog života, to je nešto što je važno u mom životu, to je splet okolnosti, nažalost, tragičnih, koji mene jeste, da kažem, bacio na neki način u žižu javnosti i na neki način zbog toga svega ovoga i ovde gde jesam, ja od toga ne bežim, ali bi voljela u budućnosti da samo me najavljuju kao Milena Popović i ono što sam sad državni sekretar Ministarstva turizma i omladine. A zbog čega ti to na neki način smeta? Pa zato što se jako puno zloupotrebljava, zato što jako puno ljudi koriste to u smislu mog ponašanja i nekog mog odnosa prema životu sada i oni će jako puno zloupotrebljavaju pa će reći eto je udovica, a ponovo ima nekog čoveka udovica, a ne znam dekolte joj je prevelik udovica, a ne nosi crninu. I samo u kontekstu toga, ne bežim ja od toga, niti ja smatram da je to nešto strašno. To je Oliver je bio čovek mog života, on je otac moga deteta i ja sam apsolutno ponosna na sve ono što je on bio i na sve ono što smo mi imali tokom tih godina koje smo proveli zajedno. Ali jednostavno, udovica je nešto što se stavlja samo kada će da vas zbog nečega prozovu i da vam stave neku etiketu, a ne zbog toga što će reći, e, ona je udovica, ali svaka joj čast. Ona je udovica i ona danas ponovo živi i ona danas ponovo voli. I da, udovice treba tako da žive, udovice ne treba da ostanu u nekim kanđama i očekivanjima javnosti, nego treba jednostavno da uzmu svoj život u svoje ruke i da žive po svojim pravilima. Onda kada me javnost u Srbiji i mediji budu doživljavali na taj način i budu rekli e svaka čast ovoj udovici, onda je to sasvim nešto drugo. Današnji kontekst koji se koristi uglavnom se koristi u tom nekom lošem smislu i to je ono što mi zapravo jedino smeta. Današnji kontekst, to je deo, nažalost, naše tradicije, i mentaliteta. Društva i da. Mentaliteta. Upravo si rekla, znači, to kod nas je uvek bilo kada žena ostane bez svog supruga, sve što uradi nakon toga, da nije vezano šta treba da obuče crninu i da veže maramu. Mislim, nažalost, to je kod većine naroda tako. Ali sve se zamera, posebno se kod nas je jedino poštuje kult žrtve. I to je zaista strašno. Da sam ja sad neko ko je tako, kao što ste rekli, obukao crninu, pa ne znam, zapustio i sebe i svoje dete i sve, onda bi me svi sažaljevali i onda bi svi rekli, jao, evo, jadna, otkad nema Olivera, ni ona više ne liči na sebe i onda je sve u redu. Tog trenutka kad sam ja rešila ne da radim nešto posebno i nešto loše, nego kad sam rešila da jednostavno izađem iz svoje tuge, da jednostavno me niko ne sažaljeva, da jednostavno budem najbolja majka moguće svom detetu i sama sebi, jer ja ne mogu da budem dobra svom detetu ako nisam dobra sebi, ja sam tada naišla, naravno, i na ružne komentare i na sve lažni ono što moralisti. Lažni moralisti, apsolutno. Koji vas osuđuju i optužuju da niste dovoljno žalili za suprugom. Da. I mnoge druge stvari jako ružne, da mene sramota ovde to reći, ali ćemo i o tome u toku današnjeg podcasta. Vi ste bili Milena Popović i pre Olivera Ivanovića. Ko je zapravo Milena Popović? Gde ste vi odrasli? Pa, Milena Popović je jedna sasvim obična, da kažem, devojčica u tom periodu, kad sam, sad govorim o odrastanja svog. Ja sam rođena u Kosovskoj Mitrovici, tu sam provela čitav svoj život, do 2018. sam tamo bila, sa divnim roditeljima u jednoj običnoj porodici, mlađi brat i sestra od mene, i jedna sasvim, da kažem, obična porodica, jedna sasvim obična priča, jedna malo onako buntovna devojčica koja je, eto tako, uvek se trudila da negde
prkosi očekivanjima javnosti u tom smislu da jednostavno živim život po svojim pravilima. Tako je i bilo kad sam upoznala Olivera. Bila je ogromna razlika u godinama i trebalo se izboriti za to. Trebalo je dokazati javnosti, pokazati da jednostavno ljubav ne zna za godine i da su glupi ti klišeji koliko neko mora da bude star da biste ga voleli, koliko mora da bude mlad, koliko mora da bude ovakav ili onakav. Ljubav je nešto što se zapravo desi, na to ne može niko da utiče i ne treba niko ni da sebe kontroliše ni da sputava u tom nekom smislu kad su u pitanju godine i to. Tako da, eto, jedna sasvim obična devojčica, studentkinja u tom trenutku, završavala sam fakultet istorije umetnosti kad sam upoznala Olivera i od tog trenutka kreće zapravo neki drugi život i neka druga priča sa svim onim i lepim i ružnim stvarima koje Oliver kao osoba i kao čovek koga sam ja izabrala da pored koga uživam. Kako je to život počeo? Pa drugačije, prvo je trebalo objasniti roditeljima mojim da je to zapravo čovjek mog života i objasniti njima da ta razlika u godinama zapravo nije tako strašna prepreka. Zapravo nije uopšte kad se dvoje ljudi vole, ali ja razumem i moje roditelje i sada da meni dođe Bogdan sa takvom nekom pričom, naravno da mi ne bi bilo svejedno. I ja njih apsolutno u potpunosti razumem i ja sam, ali sam ja jednostavno odlučila kako želim da živim i jednostavno sam Olivera zavolela i bila sam svesna toga da je on čovjek mog života i da ja želim da svoj život provedem pored njega. Kolika je razlika bila u godinama i kako ste ga upoznali? Ja sam imala 22 godine, on imao 52 godine u tom trenutku. Što vam je otac rekao? Otac je bio neko ko se najviše ljutio u tom trenutku na mene i on je godinu dana mlađi od Olivera i meni je to tata u tom trenutku negdje izgovorio, da li si ti svesna, čovjek o kom ti govoriš je godinu dana stariji od mene. I on je meni rekao, ako si ti odlučila da s njim provede život, u redu, ja u to niti mogu, niti hoću, niti želim da se mešam, ali ako izađeš na ova vrata, ti više nemaš ovu porodicu. Tako da jednostavno oni su, to je takva patrijarhalna porodica, tako smo mi vaspitavani i za njega je to bilo nepojmljivo da tako nešto može da se desi. Ja sam naravno njemu rekla da i Oliver moja sreća, da ja njega volim i da ako je on spreman kao moj otac da se mene odrekne zbog toga što sam ja srećna, da me se slobodno odrekne, izašla na ta vrata i u tom trenutku, od tog trenutka smo ja i Oliver počeli da živimo zajedno. Trebalo je vremena da se sve naravno namesti, trebalo je vremena da i oni sami vide da to zapravo jeste prava ljubav. Posle toga se rodio i Bogdan i onda su se stvari apsolutno promenile, onda im je bilo zapravo jasno koliko se ja i Oliver iskreno volimo i koliko mi zapravo imamo jedan sjajan život i koliko imamo jedno sjajno dete, tako da, ali eto, nažalost, je i to prekinuto voljom nekog drugog. A gde ste ga upoznali? Oliver i ja smo se upoznali u Mitrovici, mi smo se znali od ranije preko nekih prijatelja. Oliverov srednji sin je moj školski drug, tako da moja mama je trebala da bude Oliveru kuma na venčanju. Oni su se znali mnogo godina pre nego sam se ja rodila, tako da smo sasvim onako slučajno i počela je ta neka komunikacija i za mene je to, da kažem, isto bilo malo strašno, ali jednostavno se tu rodila ljubav i onda posle toga ništa više nije bilo. Dalje on bio slobodan čovjek u tom trenutku? Da, jeste, Oliver je bio slobodan čovjek. On je pre mene imao vezu od 7 godina i od 2 godine. On je od svoje bivše supruge otišao 10 godina pre nego je mene upoznao, tako da apsolutno je bio slobodan čovjek. Ja nikada ne bi apsolutno se nikad mešala. To je pravilo broj jedan sa čovjekom koji ima porodicu ili ženu i da ja nekom prvo ne bi toliko poštujem sebe da ne bi sebi dozvolila da budem nečija ljubavnica. To je pod broj jedan. A drugo, ne bi naravno, jer sam ipak na strani žena uvek i nikada ne bi se umešala u nešto što ne smem i otimala nešto što je tuđe. Da li ste bili svesni sa 22 godine kad ste ušli u vezu sa Oliverom šta to zapravo znači? S obzirom da je on i tada bio političar. Da, pa ja ne mogu reći da sam bila sasvim svesna. 22 godine su 22 godine. Koliko god sam ja, da kažem, bila inteligentna i negde onako naprednija u razmišljanjima i svemu, ali nisam mogla da budem svesna svega onoga što može da se desi i šta može da me prati kroz život sa njim. Jednostavno je to bila onako ljubav. Ja sam još uvijek bila 22 godine, to je zapravo malo. Ja sad to gledam gledam svog Bogdana, pa onda poredim. Ja sam jednostavno tad bila zaljubljena. On je bio svestan svega, on je bio onaj koji je otprilike bio
tu ta savest, razum neki i on je bio svestan koliko će problema tu biti. To ja sam prosto se zaljubila i ja više meni više ništa nije bilo važno kao devojčica sa 22 godine. On je bio svestan svega i koliko to može biti problema i samo kod moje porodice, s moje strane, a i sa njegove. Njegov sin najstariji godinu dana stariji od mene. To je, možete misliti, u Mitrovici koja je tako mali grad i Oliver koji je, da, i Oliver koji je tako čovek koji je poznat, znali smo da će tu biti totalno haos. Svega smo bili svesni, ali je i on sa toliko godina i toliko iskustva svog otprilike u meni našao nešto što je tražio sve te godine i jednostavno su se tu kockice poklopile i mi smo rešili da započnemo život zajednički bez obzira na sve ono što nas je sačekalo, bez obzira na sve ono što nas je i posle godinama čekalo, tako da jednostavno to je bila odluka koja je bila obostrana. Zajednički život donosi lepe i tužne trenutke. Koji pamtite najlepši trenutak u životu sa Oliverom? Pa meni je, mi smo zaista fenomenalno funkcionisali. To jednostavno, to vam je dokaz koliko je zapravo ljubav važna i koliko kad nekoga volite, onda vam je svaki dan divan i ne mogu ja sada kažem koji trenutak bi posebno izdvojila, ali sad gledam to sa strane onih ružnih stvari koje su se desile, a na koje mi nismo mogli da utičemo, pre svega mislim na njegovo hapšenje 2014. godine. Tako da neki period, možda taj najmirniji, najspokojniji jeste zapravo bio moja trudnoća i Bogdanovo rođenje i taj neki period dok je on bio sasvim, ali onda je došla ta 2014. godina koja je mnogo toga promenila i odatle otprilike kreću sve neke loše stvari koje se nažalost završavaju 4 godine kasnije, 2018. Tim tragičnim događajem. Za dan Svetog Save je uhapšen, tako je, tako 27. januara 2014. Tako. Gde ste vi bili u tom trenutku i kako su vam to javili? Ja sam bila u Mitrovici i ja znam da je njega taj istražitelj zvao nekoliko dana pre toga. Mi smo bili u Beogradu i onda je on rekao tipa da ne može u petak, nego će doći u ponedeljak, sećam se dobro toga, i onda je otišao, mi smo apsolutno bili ubeđeni da će to biti informativni razgovor, on je znao, oni su na njemu i ranije na teret to stavljali 2000. godine, taj neki ratni zločin, ali on mislio da ide na informativni razgovor, ja sam bila u kancelariji njegovoj sa njegovim stranačkim kolegama, bili su tu njegov brat i sestra i ja, i čekali smo ga onako i onda je on u jednom trenutku meni otišao na taj informativni razgovor i onda je meni on u jednom trenutku poslao poruku, sve je završeno, još samo prevode, prevodioci prevode, pošto na 3 jezika, albanski, srpski i engleski, i stižem. I on me pita, jeste još u kancelariji? Ja kažem, mi u kancelariji, svi te čekamo. I onda u tom trenutku ja vidim njega nema, sad, 2, 3, i on meni samo kaže, ajde vidi ako možeš sa nekim nekako da dođeš, jer izgleda da će da me uhapse. I onda sam ja sa tim nekim prijateljima otišla tamo i oni su njemu odredili pritvor, prvo na 48 sati, pa onda na 30 dana, uzela njegove stvari i onda je to posle išlo svojim tokom kojim je išlo. Uhapsili su ga, odjedan put se setili da je pre 15 godina radio neke ratne zločine. Da. Optužili ga. Da. Na najgori mogući način. Milena, ti dani kad je on bio u zatvoru, kako ste ga posećivali? To su bili jako teški dani. A ovo, rekla bih, on je uhapšen u trenutku kad se formira specijalni sud za ratne zločine OVK i u trenutku kad je uhapšena Drenička grupa i jednostavno Oliver je bio neko ko je bio prepoznatljiv, on je nešto značio za ljude dole i on je bio jedina osoba koja može da bude pandan svim tim hapšenjima kao reciprocitet. I jednostavno to je bio jedini razlog. Iako svesni i EULEX i međunarodna zajednica čitava i Albanci, da on apsolutno zaista nije imao nikakve veze sa tim, on je jednostavno morao da bude žrtvovan i nažalost to se i desilo. Jako je bilo teško, pogotovo tih prvih 30 dana koje je on provodio u Prištini i medijski linč koji je doživio i sve to, mislim, to je jezivo za jednog čoveka koji je svestan, nema teže stvari nego kad vas neko lažno za nešto optuži. Mislim, imala sam, verovatno i vi i ja, 100 puta priliku da vas neko za nešto lažno optuži. I to jeste zaista strašna stvar. I koliko god imate normalnih ljudi sa jedne i sa druge strane koji su znali onih svedoka Albanaca da Olivera brane pred sudom, tako imate i onih koji su ga danima provlačili po medijima, stavljali njegove slike, ne znam, sa mrtvim telima itd. Tako da je to bio period koji je bio pre svega najteži Oliveru. To je, on je apsolutno bio
u jako teškom psihičkom stanju. Nije mogao jednostavno da prihvati da se to desilo, nije znao šta može da se desi. Znate, odjedno vam neko uzme sve, bilo kakav dodir sa spoljašnjim svetom, sa porodicom, bili kakvi i onda vas stavi u zatvor koji pritom je jeziv i strašan u Prištini i jako je bilo teško tih prvih 30 dana. Onda smo nekako, naravno, uz pomoć države i silnih veza i zvanja i molbi i svega uspjeli da izdejstvujemo da se on prebaci u Mitrovicu i onda su tu funkcionišali, lakše se funkcionisalo u smislu da smo išli češće u posetu, to je 2 ili 3 puta nedeljno, ponedeljak i četvrtak je bio obavezan, a onda smo mogli, onda sam ja pisala molbe, pa i za rođendane, za slave, za ovo, izmišljala i smišljala sve pa da ga puste kući na 2, tako da bilo je stalno nekih opcija i oni su nam izlazili u susret, verovatno znajući i to po prvi put, pravili su presedane da ga puste, recimo, na rođendan 3-4 sata, 5, kući, na slavu i tako dalje, jer su zaista i oni bili svesni, ja mislim i dan danas da je jednostavno on nevin proveo 3,5 godine tamo gde je proveo. Milena, kako to izgleda? Ulazite u zatvor da ga vidite, gde idete? Imate li neku ljubavnu sobu? Ne, da li ne. Ste nasamo? Ne, ništa. Ja sam uvijek išla sa Bogdanom, zato što je Bogdan bio neko ko je bio najveća energija Oliveru u tim danima i prosto Oliver i Bogdana dobio sa 57 godina i to je kad dobijete dete u tako kasnim godinama, to je prosto, volite svako dete, ali to je jednostavno neverovatna ljubav bila. I ja sam svaki put išla sa Bogdanom i on je Oliveru bio energija i on je bio svestan da sve to mora da pregura da bi Bogdana izveo na pravi put i da bi Bogdanu bio dobar otac i da bi jednostavno bio pored njega. Tako da smo ja i Bogdan išli zajedno. Bogdan je sva slova i sve brojeve i sve tamo naučio kod Olivera, jer se pripremao za školu, imao je nepune 4 godine kad se sve to desilo. Strašne su ti trenuci. Mislim, strašni su u smislu da sam ja pokušavala nekako Bogdanu da predstavim neku drugu sliku, ali ne možete, i oni su preinteligentna, su deca, ne možete ni njega da slažete. On je samo u jednom trenutku ovako kako je stavio rukice na rešetke i rekao, pa mama, tata je u zatvoru. I sad, koliko god ja njemu nešto objašnjavala i pričala, on nije jednostavno, nisam mogla da ga slažem. Tako da, svi smo mi negde, i Bogdan i ja i Oliverovi prijatelji i porodica, i jednostavno misija svima nama te 3,5 godine je bila samo da se Oliveru olakša svaki dan, samo da se nađe način da on ima što više poseta, samo da se nađe način da se kontaktiraju svi živi koji mogu, da se nađe dokaza koliko god može, svedoka. Prosto 3,5 godine samo život u funkciji toga da se njemu pomogne i da se ta agonija okonča, ali nažalost... O čemu je pričao Bogdan sa Oliverom kad ste bili u tim posetama? Pa, kakva je ta atmosfera tvojih kućna? Mislim, atmosfera, da, to je strašno. Prvo što tu niste sami, nego ima tu još zatvorenika, tu je. I onda, ali Oliver je bio neverovatan čovjek i neverovatna energija. I on, u tim razgovorima da ne vidite da je u zatvoru, nikad ne biste ni pomislili da je u zatvoru. Prosto je i on, tako su on i Bogdan razmenjivali energiju i oni su pričali o svemu, od dogodovština u vrtiću do pripreme za školu, do toga pita ga za komšije, za moje rode, o svim tim nekim stvarima koje bi inače pričao sa njim. Tako da... Ali je pitao zašto si tato zatvor? Ne, to nikad nije pitao. On je sam negde otprilike jako inteligentan, pa je rekao neki zli ljudi su tatu stavili u zatvor. Ja sam rekla da, sine, neki zli ljudi su tatu stavili u zatvor, ali nemoj da brineš, već će to da se završi. Onda smo tako pričali, doći će i onda je svaki Bogdanov rođendan, sam ja pisala molbu, pa Olivera puste na 2-3 sata i to je bila ona priča. Prvi put kad su pustili Olivera, Bogdan je mislio da se on vraća kući i onda je s jednom trenutku ćutao i ja kažem, sine, što ćutiš, ajde sa... A on samo kaže, tata, a zašto ti ne skineš cipele? Zato što je znao negde otprilike da to traje toliko koliko traje i da će onda se, nažalost, vratiti tamo. Tako da, jako težak period Oliveru pre svega. A vama? Ko se brine o vama i detetu? Niko. Mislim, ja sam imala tu svoje roditelje i sve i jesu tu ljudi koji su tu pored vas, ali prosto taj čovjek koji je najbitniji, koji je deo vaše porodice, on je tu sa vama. Tako da sve te neke važne odluke i sve to je sve na vama. Vi to sve morate da donesete. Ja sam se, naravno, oko svega konsultovala sa Oliverom i jesu tu bili i moji, jesu tu i Oliverovi dolazili povremeno, ali sam ja tu na kraju, ono, kad se završi dan i kad dođem kući, ja sam onda sama sa svojim detetom i to je to. A ko vam je pomagao? Uh-huh.
Pa što se tiče, mislite generalno oko... Da, s obzirom da je bio političar, da, imao je mnogo prijatelja i prijatelja. Da, to se vrlo lepo ispostavilo, ko su mu prijatelji, a ko su mu neprijatelji kad je on otišao u zatvor. Oliveru je, ja kažem, 100 puta ponovim, kad čujem danas neke ljude koji pričaju o njemu i koji njegovo ime uzimaju usta, ja se naježim, zato što nikad neću da dozvolim, zato što znam pravu istinu i zato što sam bila tu sve 3 godine, svih tih 3,5 godine koliko je to trajalo, i zato što znam svaku posetu, zato što znam svaki poziv telefonom, zato što znam ko je pitao, ko nije, sve znam. I oni koji imaju najmanje prava, oni danas najviše pričaju i najviše uzimaju njegovo ime u usta. Njemu je značilo da mu se dođe u posetu, njemu je sat vremena, možete misliti koliko značilo da dođe neko. Ne, niko od tih ljudi nije nikada došao kod njega u zatvor. Tad je Marko Đurić bio na čelu Kancelarije za Kosovo i Metohiju i on je moj, ja mogu reći, jedan od najboljih prijatelja i čovek koga ja neizmjerno volim i neizmjerno poštujem i neizmjerno sam mu zahvalna. Ljudi ne znaju, nije sve ni za priču, ali apsolutno pomagao sve što je mogo. Ja sam jednom njega pitala da li smijem da kažem kako smo ja i on uneli telefon Oliveru u mobilni. Zatvor. Mobilni. Da, meni je to Marko, meni je to bilo, pa neko je mogu u tom trenutku, ne znam šta da mi uradi, da mi pokloni, ali meni je to bilo najveće, da ja mogu sa čovekom. Pa imali smo neku kombinaciju, Marka nikada nisu tamo pretresali, zato što je on... Da li je bio Markovi cipeli? Da, nije. Ne. Marko je bio državnik, visoki funkcioner i njega nisu pretresali jer je zatvor, jel te, na našoj strani, tako da je on na neki način rizikovao, ipak nije to tako baš jednostavno. Možete na svakakvu budalu da naiđete. Ne znate, vi ima mnogo špijuna među našim ljudima. Tu ne možete baš da verujete svakom to. To sam vrlo dobro naučila. Ali ja kažem, ja sam mu neizmerno i do kraja svoga života zahvalna. I ljudima koji su zaista bili, i Aleksandar, i ja isto također njega smatram prijateljem, oni meni kad danas kažu šef, ja kažem on meni, ja jesam u SNS-u i zbog njega sam u SNS-u, ali on meni pre svega prijatelj, zato što eto, mi se znamo deceniju i ja se znam koliko puta sam se sa njim videla dok je Oliver bio u zatvoru i koliko smo stvari rešavali. Bilo je tu 1000 stvari da se reši, 1000 načina da se pomogne. Retki su bili oni koji su nudili pomoć, retki su bili oni koji su se sećali Olivera. Neizmjerno zahvalna sam i medijima koji su tu priču držali živom 3,5 godine. To je jednostavno, ja imam jako dobru komunikaciju sa svim medijima i onda sam stalno zvala, puštali smo sve informacije, sve što može biti. Mi smo se čuli na maltene na dnevnom nivou to vreme. To je bilo toliko važno da se prosto drži taj pritisak i da jednostavno se priča o čoveku koji je sa Kosova, koji je nevino zatočen. Ali da vam kažem, u to vreme kad je bio u zatvoru, Jedini Informer objavio istinu. Oliverov kum je tad išao od redakcije do redakcije i niko nije hteo da objavi intervju. I danas ti isti mediji, dušebrižnici, staju na stranu Olivera, a u tom momentu nisu bili tu osim Informera. Ako ću mi izvini, Jadranka, intervju koji smo objavili je na osnovu dogovora koji smo Milena i ja imali. Jer smo mi tražili, normalno to je bilo da čujemo, i onda smo dobili preko Milene taj intervju prvi koji smo objavili iz zatvora. Zaista to bilo grozno vreme. Mislim, ti jeste prošlo, ja sad pokušavam da se prisetim, zato što sam lično poznavao Olivera. I to jeste bilo. I tad, slušam vas, moramo na vas, slušam vas sada kad pričate o tim trenucima, prošlo je vreme. Drugačije to izgledalo, mnogo dramatičnije, dirljivije, sa mnogo više drhte u glasu, bilo je zaista grozno, to se osjećalo, mi se tad nismo viđali, ili? Da. Tako da, ko se još zvao od njegovih prijatelja? Pa, mislim, ja znam, ali želio bih da vi kažete. Pa, znate kako, ja sad ne znam da li bi nekoga posebno, kako se zove, izdvajala. Ne znam zaista. Ovo mi je nešto što mi je bilo jako važno. Možete i pojedinačno da me pitate više i dobro pamtim ove koji se nisu javljali. Dobro pamtim ove koji su mi zaista pomogli i to jako pomogli konkretno. Ne samo da su pričali, samo da zvali pa ako treba nešto i više se nikad ne jave, nego to su bile stvari koje su njemu u život značile u tom trenutku. Tako da, otprilike je negde taj zatvor izbistrio i ljude
I žao mi je što je Oliver, kad je izašao, opet napravio neke greške. I ja sam apsolutno svedok toga i apsolutno govorim o tome, jer je on bio toliko pametan čovjek, ali toliko je verovao ljudima i mislim da je pogrešnim ljudima, da ima nekolicinu pogrešnih ljudi oko sebe. Mislim da je njegova dobrota možda ne koštala ga života, ali ga je jednostavno koštala nekih odluka koje bi možda mogle da promene pravac njegovog života. A u kojim situacijama je on? Jednostavno slušajući drugi, Oliver je bio jako, jako nezavistan u odlučivanju i jako dobar i ja to stalno, glupo mi je da to kažem, ali moram da kažem da bi ljudi jednostavno shvatili. Toliko pametan, a toliko glup čovek u nekim segmentima, da je to strašno. Znači, toliko je neke stvari uradio na svoju štetu i jednostavno nije moralo tako, moglo je sve drugačije, ali glupo je danas i da se o tome priča i da se na to vraća. Ja mislim da je moglo drugačije, ja mislim da je trebao da me posluša. Ja sam apsolutno bila zagovornik toga da posle zatvora on treba da pređe u Beograd i da treba apsolutno priču Kosovo da ostavi iza svojih leđa daleko, ali to nije imalo šanse, jednostavno Kosovo je za njega značilo život, Kosovo je za njega značilo sve, tako da nažalost tom Kosovu je i ostavio svoj život. Period kad izlazi iz zatvora, taj dan? On je prvo bio u kućnom pritvoru, a onda je ovaj put, pa to je neverovatno, to vam je, znate, nešto što čekate toliko dugo, nešto što toliko tu uspona i padova i svega, da vi više prestanete da verujete da može nešto lepo da se desi. Jednostavno, i onda kad se to desilo, to je bio i on i u bolnici i bio je loše i hiljadu smo nekih priča i hiljadu pritisaka vršili na sve moguće strane i eto to je uspelo i na kraju je on pušten u kućni pritvor i posle toga je, posle presude koja je od 9 godina pa je poništena pa je on pušten i to je zaista najlepši trenutak. Taj period koji nažalost nije bio tako dug ni punih godinu dana koje je on proveo na slobodi, ću zaista da pamtim do kraja svog života. To je, Bogdan je već bio veliki i trudili smo se posebno da sad nadomesti Bogdanu sve to što je izgubio. I bio je tako, ne znam, tako poseban, brižan i pažljiv i toliko je bio srećan. Jer je to bila njegova pobeda zapravo negde se slutilo da su napravili grešku i da jednostavno se negde nazire kraj tog puta koji nažalost je bio sasvim suprotan od onoga što smo očekivali, ali mislim da je u toj godini dok je bio na slobodi, mislim da je to bio jedan od lepših perioda njegovog života. Mislim da smo poslije njegovog zatvora svi zapravo shvatili šta je život i šta je sloboda i da smo svi koji smo bili oko njega zapravo shvatili koliko su u životu važne neke male stvari, koliko zapravo svi jurimo za nekim glupostima i svi trčimo za nečim, ne znam ni ja za čima, onda kad ostanete sami, kad ste nemoćni, kad neko drugi odlučuje o nečijem životu, o vašem životu, o životu vašeg deteta, onda vi zapravo shvatite šta je sreća. I da je sreća da se svi na okupu, porodica, svi oni koje volite i da vam je to jednostavno sasvim dovoljno da budete srećni. Tako da smo posle svega toga u tom nekom periodu se trudili da maksimalno uživamo. Zato sam ja bila i stalno protivnik toga da se ponovo poteže i pričanje politike i svega. Bilo mi je dosta. Dosta mi je i sad mi je dosta i priče o Kosovu. I to kad čujem ja, mene prozovu po društvenim mrežama pa mi kažu zašto vi ne stanete, što ti Milena ne pričaš o Kosovu, zašto ti, pa neću, pa ne, pa prozivaju me kao evo ona se ne čuje, briga je za Kosovo, briga me. Ja ga nosim u srcu i to je jednostavno, to Kosovo je deo mene, ali nema niko prava da mi kaže zašto ga više ne spominjem i zašto i ne idem tamo. Ono mi je uzelo... Najveću ljubav svog života ste dali Kosovo. Apsolutno, ceo život, da. I ljubav svog života, oca svog deteta, čitav svoj život. Ja sam otišla posle toga sama sa svojim detetom. Tačno je da sam ja dobila posao, kako kažu, tačno je.
Ali šta sam trebala? Da ostanem na ulici? Tačno je da sam ja rekla Aleksandru, hoću da radim negde, da budem samo mirna, da radim nešto lepo, da skrenem svoje misli. Ne da bi imala milione, ja sam to davno shvatila da to nema nikakve veze u životu i da ti to što si imao, taj mir i tu sreću, to ne može niko i nikada više da vrati. Ali jednostavno ljudi su takvi, tako da više i ne obraćam pažnju. Milena, tih posljednjih godinu dana života sa njim, da li možete eto, da podelite sa nama neke lepe trenutke? Da li je kuvao? Da li ste plesali u tom stanu? Kako se ophodio sa malim Bogdanom? Pa, eto, nešto iz te privatnosti. Mi smo stalno putovali. Mi smo stalno putovali i on je hteo... kad provedete 3,5 godine... zatočeni. Koliko god vi gledali TV i čitali novine, vi apsolutno nemate predstavu o tome koliko su se stvari na polju izmenile. I za Olivera su neke stvari bile šok kad je izašao, jer dosta se, vidite sad, za tri dana se promene stvari, a ne za 3,5 godine. I trebalo mu je malo vremena da se sabere sam sa sobom i da vidi kako i šta. I onda smo odlučili da proputujemo, da jednostavno dosta smo provodili vremena u Beogradu, onda smo išli na more, ne znam, sve ono što je on želeo, otprilike smo tako, ali pa smo bili u Mitrovici, ali smo jako puno putovali. On je eto hteo da ugodi svima, i meni i Bogdanu i sebi na kraju krajeva, i da vidi sve prijatelje koje nije video i da razgovara s ljudima sa kojima je želeo da razgovara, tako da jednostavno puno smo putovali, smejali se, izlazili. Predivan jedan period, kažem, pogotovo kad shvatite, zamislite sad, izgubite nešto pa vam neko to nešto vrati. To je, obično ne možete da vratite nešto kad nešto izgubite, vrlo, vrlo retko možete to da vratite, a kad nešto izgubite, onda vam to neko vrati, to je prosto neizmerna sreća. I mi smo stvarno tih nepunih godinu dana onako uživali sa prijateljima i sa detetom i sa porodicom, apsolutno smo iskoristili svaki sekund tog vremena. Apsolutno. Novice. I posle toga kad je Oliver ubijen, kakav je to osjećaj? To ne može niko da opiše. Da li možeš šta se onda dešava? Posle te iznenadne sreće, izlazak iz zatvora i onda opet lom. Pa to je, ja ne znam kako bi to je trenutak kad vi pomislite da je kraj sveta. Da je jednostavno, da se sve srušilo. Ja sam toliko verovala u njegovu tu jačinu i toliko sam verovala da će da preživi to vreme dok smo čekali u bolnici tih 45 minuta. Mislila sam da će taj njegov prkos i taj njegova snaga i to da će biti jača od tih metaka koji su ga pogodili, ali nažalost nije uspeo, pucali su da ga ubiju. Jednostavno, ja sam to odmah pitala kad sam ušla u bolnicu, gde je, jer znam da pucaju noge i ruke kad hoće da vas zaplaše, to na Kosovu ništa nije čudno, ali kad vam pucaju u srce, onda vi znate da pucaju da više ne ustanete. Tako da mi je bilo jasno da je upucan da bi ga ubili, ali sam verovala u tu njegovu snagu i taj njegov inat neki, da će jednostavno negde da nađe neku snagu, ali nažalost nije. Tako da, to je jedan strašan period, to je trenutak kad vam se sve sruši, kad jednostavno niti znate ko je uradio, niti šta je uradio, niti zašto se to desilo, jednostavno čoveka više nema. I meni je baš trebalo jedan period onako duži da se presaberem, to sve zbog deteta, morate, i Bogdan je tu jako u tom trenutku meni bio, da kažem, oslonac i neka snaga, i on sa tom njegovom glavicom i svim stvarima koje vide on je, to ja stalno pričam u svim emisijama gde odem, kako je on odreagovao zapravo na sve to kad sam ja došla kući. I ja sam sad, moja mama je bila sa njim u Beogradu i sad je bilo pola onih koji su mi rekli vodi ga na sahranu, zameriće ti, a pola onih koji su rekli nemoj ga voditi, to mediji će ga, ima razno raznih, bit će dete tu loše, zašto bi ga izlagala takvom stresu. I onda sam ja odlučila da je bolje da on ostane kući, pa ću ja da u nekom trenutku nađem neki pogodan trenutak da njemu to kažem sad ponovo, da tate više nema i da je ovog puta zauvek.
I, ovaj, i rekao sam mami, nemoj, rekao, ni da kupuješ novine, ni ti puštaj TV, igraj se s njim, šetajte, bilo šta radite, samo da ja stignem da mu ja kažem pre nego on sam vidi. Međutim, ja se vratila, ali on je nekako, naravno, s obzirom na danas i telefon i sve to, već je veliki 7 godina u tom trenutku. I ja kako ulazim i on sedi na fotelji, ja onako sva nikakva slomljena i on meni kaže, mamo, mogu da te pitam nešto. Ali to tako, kako ima, to kao da u tom trenutku čujem Olivera. To je jednostavno taj, on i danas jako puno na njega liči, ali to ćemo kasnije, verovatno. I on meni kaže, mamo, mogu nešto da te pitam. I sad je to tako direktno i tako ja, jasno pijana, tako, samo, ja kažem, da, naravno, sine, pitaj se. On meni kaže, je li moj tata mrtav? I sad ja nikad ga ne lažem, to je naše prvo pravilo i tako funkcionišemo i ja kažem, jeste, ovaj, Bogi, tata je mrtav, pucali su neki ljudi, zli, ne znam mama zašto, saznaćemo jednog dana, ali tata je mrtav. I sad ja onako očekujući njegov, a on meni kaže, dobro, mama moja, šta da radiš, sve je to život. Ustane sa svoje fotelje i ode u svoju sobu. I ja sam u njegovim rečima zapravo čula Olivera. Ja znam kako bi Oliver, pored svega što se desilo i šta je, kako bi on odreagovao i koliko je on imao snage i koliko je on dizao ljude i koliko je njegov život bio neka neprestana borba i koliko bi on u tom trenutku vjerovatno isto to meni izgovorio. Čutali smo dugo posle toga, nije me ništa pitao. Do trenutka kad je tražio da ide na groblje i onda mi je rekao, pošto Oliver obožavao samo našu rakiju da pije i to je uvek pre ručka pija. I to su neke stvari koje se detetu onako urežu posebno u glavu i onda on meni kaže, idemo na groblje, ali molim te, sad malo naspi rakijice u jednu flašicu i jednu lepu čašicu izaberi da mom tati odnesemo jednu rakiju da popije. I onda smo to svaki put radili i svaki put, jer on koliko god 7 godina imao, ne shvata on kompletno šta znači smrt. I svaki put kad odemo, on prvo proveri da li je popijena, da li ima manje rakije. Onda kaže, vidiš mama, ima manje, tata je popio. Tako da je to tako teklo dok on nije sasvim sazdrao, dok on nije. Naravno, onda smo imali puno razgovora o svemu i svačemu. I on je zaista jedan predivan dečak. On je toliko zreo i on je toliko meni, ne možete da zamislite, sa svojih 12 godina, ja znam da ne mogu, to je i loše i dobro, ima i svoje prednosti, ima nekoliko je on zapravo zreo i koliko on mene danas ume da posavetuje, onako realno, koliko je on meni podrška, to je, ja kažem, samo neki živi zdrave, to je jedina stvar. Taj dan kad je ubijen, cela Srbija plakala, da, celo Kosovo je plakalo. Vaš sin sada ima 12 godina, da. Sada, eto, ovaj, leti vreme, da. Dete je poraslo. Kako on sad gleda na sve te stvari? Pa mi jako puno pričamo, ali znate kako, sad glupo bi bilo da sad tu pričam i da patetišem, ali vreme na neki način leči neke rane i vreme kako nekako vas nauči kako da živete i funkcionišete u uslovima u kojima ste. I Oliver je, on jako ima tu nacionalnu crtu izraženu, Bogdan, on je jako ima puno sličnosti sa Oliverom i jako puno priča o Kosovu i jako puno voli da ide. Sve ono što ja izbegavam, on prosto naginje na to, ali to je apsolutno nešto u što se ja ne mešam, niti što ja kod njega bi da kontrolišem ili sputam, nikako. Ali Igor je sad tu i to je već dugi vremenski period, da je, to je skoro 5 godina da je on u njegovom životu, da kažem, i on je njemu i podrška i autoritet i sve. Neophodna je dečaku muška figura i devojčicama, a dečacima u tim godinama posebno. I on, kako da kažem, sve te neke probleme i sve te neke svoje, Igor je, još je ta prednost što on radi sa decom i onda sve te neke probleme i sve te neke stvari koje ima, on jako lepo s njim funkcioniše, on jako lepo sa njim priča. Tačno je da on, da mi stalno pričamo o Oliveru, kako je Oli, stalno ga i Bogdan ispominje, ali je to, kako bih rekao, u toj nekom lepom, on verujem da tuguje, to je rana koja, on je svestan da nema oca, ali je to sad u nekom sasvim drugom kako formatu. Kako ste mu rekli za Igora? Pa,
Igor je, ja to jako funkcionišem iskreno sa Bogdanom i to mi je prvo pravilo da s njim razgovaram kao sa zrelim čovekom. Jer ako je on znao šta je apelacioni sud, šta je zatvor, ako ga je život proveo, nažalost, kroz sve te neke ozbiljne stvari, onda se i ja tako postavljam prema njemu. Tako da, kad smo ja i Igor počeli da se vidimo i kad Igor dođe kod nas kući i sve to, i sad je meni glupo bilo da govorim svom detetu, ja sam bila svesna da smo ja i Igor u ozbiljnoj priči i da to nije neko, niti bi ja dovodila detetu nekog, ne znam, kroz kuću u koga nisam sigurna da ću biti s njim. I onda je mene Bogdan u jednom trenutku pitao, mama, je li Igor tvoj dečko? I ja sam rekla da, jeste sine, dečko je. Jer neću ja svom detetu da govorim, to mi je drug, pa da ja se ustežem da li će mene Igor da zagrli ili poljubi, da mi dete stvara pogrešnu sliku o tome da ja sad dovodim nekakve drugare po kući. Ja apsolutno sam protivnik toga. Iskreno, pa kako god. Ja kažem da, sine. Ja jesam, meni Igor jeste dečko, on sad to uprošćava. I ja kažem, ja eto volim tako da imam nekoga, da odem sa nekim na večeru, da je odem u bioskop, da imam nekoga tu da bude sa nama, kad treba negde da nas prebaci, sad ja dete tu dobijem. On mi kaže, dobro mama, naravno, kao što ja imam, on je tad imao neku Sašu, neku devojčicu, kao što ja imam svoju Sašu, brada rekao, da sine, to je normalno da neko ima nekoga, nije to. On kaže meni, Simo, imam još jedno pitanje. Ja kažem, pitaj. Kaže, jesi ti tato varala sa njim? Sad on ne može, to je dečije, ono, iskreno, sad on ne može da prebaci da li sam ja, ne znam kako da me pita, da li sam ja Igora znala pre ili smo se mi upoznali, to mu je bilo jako važno. Ja kažem, ne sine, ja kažem, to nije lepo da varaš bilo koga, pogotovo ne nekoga sa kim živiš, rekao, ja sam Igora upoznala posle, nisam ga uopšte ni poznavala dok je tata, tako da nije. E dobro, onda je sve okej. I to je bilo to. To je mi. I onda smo mi normalno počeli da živimo zajedno i da život da funkcioniše i oni da se druže i tako da je to, da kažem, jedna stvarno priča koja jeste meni važna, zato što mi je potreban bio neko, jednostavno bi bila lažno moralna da kažem ne sada, voleću Olivera do kraja svog života, ja volim Igora i srećena sam s njim i mislim da je to jedna divna stvar i mislim da ljudi treba da daju sebi drugu šansu i mislim da uvek postoji ta druga šansa i da može da se voli više puta u životu i ja to mogu da kažem iz svog iskustva. Na gde ste u Igora upoznali? Igora sam upoznala na Happy televiziji. Mi smo se upoznali, gostovali smo, on je pre mene, pa je kasnilo, ja sam poranila i tako smo se sreli i tako smo počeli da pričamo, da komuniciramo. On je jako sličan Oliveru, ima isto tu neku energiju i jednostavno, eto, opet se desilo nešto, onda smo počeli da se vidimo, da provodimo vreme zajedno, malo više i onda je to jednostavno preraslo u neku i ozbiljnu i ljubav i vezu, tako da eto, to traje i danas. I onda se vraćamo na priču sa početka. Da. Podcasta. Onda kreće... Da, onda kreće drugi medijski linč. Prvi je bio zato što sam ušla u politiku, zato što sam u SNS-u, pa kako ja to mogu. A drugi kreće onda kad se saznalo da ponovo volim. I ja mislim da je to lepo da kažete... Ja svoju ljubav ne krijem, ja nisam neko ko će da se viđa i da imam sad ne znam koliko muškaraca pa ću da kažem ja volim svog Olivera i ovamo ću da živim život. Ne zameram nikog, niti bilo šta kome zameram, svako treba da živi onako kako misli da treba i ne mislim da postoji loše ponašanje, ne, apsolutno, svako živi spram svojih moralnih kodeksa i svog vaspitanja i svog osjećanja i svega i jednostavno ja sam javno rekla, ja volim tog čoveka, ja hoću s njim, ja s njim izlazim javno, krećem se, nemam potrebu da to krijem, apsolutno ne mislim da bilo ko ima šta da mi zameri, nisam ga otela, nije čovek je razveden već toliki dugi niz godina, tako da ne vidim apsolutno problem u tome, ali jednostavno opet je to naišlo eto, na takav odjek i opet je optužbe. Govorili ste o komentarima sredinom na društvenim mrežama, na zlurade komentare, dešavali se kad se pojavite negde na javnom mestu, u restoranu, negde na ulici, na pijaci, otko znam gde sa Igorom sada, da li ima neprijatnosti? Ne. Ne, samo pozitivnih komentara. I svi ti ljudi koji i napišu loše komentare na mrežama za vas kad vas sretnu, staće da se sa vama slikaju i da to smo mi. Mi smo jako licemerni i mi smo, znači, neverovatni. Mi smo jako hrabri i kad smo na mrežama pod drugim imenima i to da nekog napadnemo. Ali nijednu neprijatnost. Nama ljudi stalno prilaze, apsolutno. I sa najljepšim komentarima, pritom ne znam ni da li je to iskreno, niti ulazim u to, ali
jednostavno tako naša javnost, nažalost, negde funkcioniše. Tako da nikada nismo imali ni jedan ružni komentar, ni blizu toga, apsolutno. Jako se puno krećemo u svim smo i gradovima Srbije i na svim događajima i svuda se pojavljamo zajedno. Apsolutno, apsolutno, nikada ni jedan ružan komentar. Nikada. Kakav je Igor privatno, s obzirom da mi njega znamo iz medija kao malo hladnijeg čoveka po temama i po poslu kojim se bavi. Kakav je on privatno? Pa, svi smo mi malo drugačiji. Kad pitate ljude kakva sam ja ovako, oni misle da sam ja neka oštrokonča, to mi tako kažu. A kad sednu sa mnom i upoznaju, onda shvate da sam sasvim normalna i da se ne foliram. On je jedan jako divan čovek, jako pažljiv i nije uopšte hladan. On je naravno posao kojim se bavi jako ozbiljan i jako odgovoran i on u skladu sa tim mora i da se ponaša, ali je privatno jako nežan i jako pažljiv i mi se jako lepo slažemo i jako lepo funkcionišemo i to je zaista jedan aspekt moj života koji je zaista meni jako bio važan i jako mi je važno. Ja sam neko ko ne ume da funkcioniše sam, prosto nisam neko ko bi sad, ne znam, uživao u samoći. Jednostavno mi je potreban mi je oslonac, potrebna mi je ta sigurnost koju muška figura može jednostavno. Tako sam odrasla, tako funkcionišem, tako da je upotpunio naš život za ove godine, ne samo moj, nego i Bogdanov, tako da to zaista jedna jako lepa priča. Volim da te volim. Da, to je, jeste, to je apel. Bogdan u školi, on je sad sedmi razred. Sedmi, tako je. Čijom, šta u školi sa drugarima. Da, a Bogdan je... Oliverov sin. Da. To je strašno. Jedan od glavnih razloga što sam ja premestila, što smo mi prešli za Beograd, jeste bilo to što više nisam mogla Mitrovicu, niti sam se osjećala sigurno, niti sam je više doživljavala kao svoj grad posle toga. Ali mi je bilo, sad deca, on je bio tad prvi razred i kad se sve to desilo, oni su njemu pisali pesme, ne znam, i sve je to predivno, ali sve to mora opet da ima neku meru i neku granicu. Znači, i prevelika pažnja, ako je previše u jednom trenutku, postane opterećujuće, pogotovo za tako malo dete. I onda je on meni došao jednog dana posle, ne znam, nebrojeno tih pisama, podrške. Ja razumem decu i njihove roditelje. To je velika tragedija i tuga bila i za ceo grad i za celu Srbiju. Ali opet on je meni kaže, joj mama, oni meni svaki dan ove pesmice, vidiš, nemam više gde da stavim. Tačno osetite da dete treba da bude dete, da dete treba da bude negde gde niko neće znati šta se desilo, bar ta deca neće da će on da trčkara, on da bi se izlečio, on je jednostavno morao da se prebaci u drugu sredinu. U Mitrovici gde god šetamo, gde god izađemo, svi pričaju o Oliveru, jao, jadam, Bog, jesi dobro, jesi... Mislim, tu su ljudi iz najboljih namera, ali to je toliko... toliko pogrešno i toliko postane opterećujuće zato što on ne može da se izvuče iz te tuge i jednostavno njegova dušica to najbolje zna. Mislim, i tu i psiholozi i sve, ne mora niko ništa ne mi kaže, ja znam svoje dete pa vidim. Jednostavno mu je i toga vre, i ja sam prosto da bi ozdravio, da bi se povratio, da bi nekako zacelio tu svoju ranu, da jednostavno mora da bude kao svako drugo dete, da dobije jedinicu, da mu niko ne piše pesmice svakog dana, da ne bude sin Olivera Ivanovića, nego da jednostavno bude kao svako drugo dete, da trči, da padne, da pravi gluposti, da beži sa časova, da dobije ukor, apsolutno sve. I zato sam ga i ja prebacila u Beograd i jeste to u drugom formatu. Drugačije su deca, to su malo, on je mali, prvi razred, oni se i ne znaju još uvek. Tako da se on sasvim lepo uklopio i sasvim je počeo da živi jedan normalan život. Jeste, to njega prati i pratit će ga do kraja života, kao što prati sve nas, to jeste, ali bilo je potrebno vreme i pravi trenutak da on izleči tu svoju tugu, da zaceli, da negde proživi bar to detinjstva što je imao, on je sad momak već, to 12 godina, to je sad momak, bar to detinjstvo kao svako drugo dete. Tako da mi to je bio jedan od glavnih razloga. On jeste sad je on u tim godinama kad je to i deci važno, kojim je mama i kojim je tata, do duše sad njemu jako puno spomenju i mene, zato što pogotovo drugarice i to sad je njima interesantno. Tako da on jeste neko dete koje je kao nečije, ali je sve to u drugom formatu, apsolutno on je neko ko to ne potencira, niti mu on ima neki svoj svet, on je onako preduhovit, ima jako puno društva, voli puno da šeta, ne voli da uči, samo to što njega interesuje, to jezici mu lepo idu, to kompjuteri kao i uglavnom sva deca, tako da voli da putuje, voli da obilazi sa mnom, ja ga povedem tako po turističkim organima. On uživa u tome da prati šta ja radim. I voli mačku. A Ružica nam je, to nam je glavni ukućanin, što se kaže. Pa kad smo došli u Beograd i on je to
Ja sam inače bila protivnik životinja u stanu. Jel vam on uvek traži sam, ili vam neko rekao? I uvek sam se smijela ljudima koji, ne znam, plaču kad im umre pas, mačka, tu mi je bilo. I onda kad smo mi prešli u Beograd, on meni rekao, mama, ajde da uzmi jednu kuću ili macu da nas opet bude troje. Znači, da. I tu je meni, kad je on to rekao, ja sam rekla, dobro, vidjet ćemo. Sam u tom trenutku zapravo već odlučila da i kucu nisam, jer je to obaveza nas dvoje sami, ne mogu ja ni da... I onda smo uzeli macu, Ružicu, koju je on krstio i imamo i dan danas i obožavamo je. Ja mislim najviše od svih. Tako da, da. Da li mu i dalje želje da bude ginekolog? Jo, pa sad nešto se... Pa ja još uvek mogu da mu nametnem šta ja želim otprilike. Još uvek. Pošto je on, da, pošto je on, a jako me puno sluša, mislim da to neće ni da se promeni na žalost ili na štetu, ja sad ne znam, zato što eto, malo smo više mi vezani jedno za drugo posle svega što se desilo, jeste to dobro, ali ima i svoje mane i ja sam apsolutno svesna toga. I pošto se blizi Žilijete trenutak kad treba da odluči za srednju školu, on je sad negde otprilike vojna akademija, to mu je tata završio da ide u vojnu srednju, internat, to ja kažem, to je sine lepo disciplina, pa ćeš biti neki general, načelnik, general, ja tako jer ja mislim da je jako važna disciplina i mislim da, ja sam neki pobornik toga da sa decom treba biti iskren, ali treba biti strog, tako da eto vidimo, vlomi se još uvek, pa ima vremena, ja kažem, otprilike negde obrise neke imamo, ali neke živi zdravi, ja kažem, meni je sve to, meni kad vidim ove roditelje koji šalju decu na 1000 aktivnosti, pa ih maltretiraju, pa ovo, ja kažem, niste vi svesni, on će biti na kraju ono što on želi da bude i svako dete će biti i treba ih pustiti da budu apsolutno slobodni, da imaju neke moralne kodekse po kojima će da se ponašaju, ali da budu slobodni, jer živi i zdravi, jer sve drugo je stvarno apsolutno nebitno. Vas prati na Instagram? Da, naravno, i on mene i ja njega. I šta kaže? Pa, stalno mi govori koje slike, on me najviše puta fotografiše, on slike prati komentare, pa mi kaže kad je neki loš komentar, on mi onda kaže, pa onda neke smiješne poruke čitamo zajedno, ali on ima običaj da kaže da je njegova mama najljepša u Srbiji, tako da uopšte nije u tom smislu nešto sad da kaže da su možda moje slike previše, ne znam, slobodne ili to, ne, nego on apsolutno kaže moja mama najljepša na svetu i obožava kad ljudi komentarišu kad ja prolazim, on to sve lupa mi prenosi, onda sav je u tom nekom, tako da i zajedno se slika, on ne voli da se slika. On mora 100 puta, on sa mačkom i moram 100 puta da ga slikam da bi se neka slika njemu svidela, tako da Žalosno je to po društvenim mrežama što vas optužuju zbog vaše lepote. Ali odakle vam, izvini, Jadranka, odakle vama to želja, ono, potreba da se slikate? Mnogo, mnogo imate objava na Instagramu. Pa imam. Moj cilj jeste, ne znam kako da ga ostvarim, ali jeste, ta fama da lepa žena ne može da bude pametna. I to je apsolutno nešto što je toliko rasprostranjeno u ovoj našoj zemlji da je to strašno. Čim je žena lepa, ili ako ima malo veći dekolte, odmah znači ili da je nečija, ili da je neko gura, ili da je glupa, ili da je nečija ljubav. Ne može da bude žena da je sama, hraba, borbena, lepa. Šta ima veze što žena pokaže svoj dekolte? To apsolutno ne govori o njoj ni dobro ni loše. Apsolutno. I ja jednostavno hoću da kažem, jeste, ja volim da se slikam i volim da obožavam da se slikam. I ne smatram da to umanjuje moju vrednost, niti da može nečiju da poboljša sliku o nekome. Znači, to ne može ništa apsolutno. Vi ste ono što ste vi. Da li ste vi pametni, da li ste vi dobri, loši, zli, to ne može slika ni vaš fizički izgled apsolutno ni da pokvari, ni da poboljša. Jednostavno, ali me izluđuje to zato što stalno nailazim, pogotovo na Twitteru, ne samo za mene, nego čim žena je malo lepša i malo slobodnija, pritom niko od nas se ne slika go, niko od nas se ne slika neprimereno, niko od nas se ne slika apsolutno niko. To su slike koje su lepe, malo slobodnije, ali to je apsolutno neznatno. I svaka žena koja je lepa i koja postavi neku foto, ona je odmah na meti. Ona je, koliko joj košta sad? Pa evo, meni su prozvali, kaže Rolex. Ovo ni primaći Rolexu, samo liči na... Ali jednostavno moraju nešto da kaže sad ko je meni, sad ide priča dalje, eto kako, pa ko je mene operacije, koje sam ja
samo, ja nisam ni jednu operaciju, samo sam usta uradila, nisam imala sam jednu crtu. I ja to javno kažem, ja nemam problem sa tim da kažem. I ja kažem da smatram da sam lepa, da lepa sam, da ima 100 puta lepših ima, ali ja sam i pametna, ja znam šta znam, koliko znam, znam šta sam završila. I to ne može niko da mi ospori. I to ne može niko da mi ospori i ne dozvoljavam da mi neko ospori to zbog moje lepote. Oni koji me upoznaju znaće, oni koji me ne upoznaju mogu. I jednostavno to je i najstrašnije od svega je, najstrašnije, što su žene te koje se apsolutno vode time. Evo, ona se izbotoksirala, ko je njen sponzor, šta je ona završila, kako je ona došla, je li ona došla preko kreveta, to je strašno. Mi nikada više i nikad glasnije nismo pričale o ravnopravnosti, nikad dalje od nje nismo bile. Apsolutno nikad dalje. Ja najviše na svetu volim da vidim lepu i uspešnu ženu. Znači, to mi je obožavam. Obožavam da budem u društvu lepih, ispunjenih, sigurnih žena. Meni je to nešto savršeno. Pa žene su jači pol, ja to stalno kažem. I žene mogu, jedna žena može mnogo više nego što može 10 muškaraca. Ali dok smo ovakve jedna prema drugoj, mi apsolutno svaka sebe urušava. Te koje pišu komentare ne urušavaju mene, one urušavaju same sebe. I meni je to strašno. I ja stalno pokušavam i nekad komuniciram s tim ženama, pa dosta i uspem da kroz razgovor sa njima im pa zašto? A šta sam ja vam? Da mi objasne prosto čemu ta potreba da kažeš da je neko kurva, da je neko došao preko nekog kreveta, da je neko došao preko smrti muža, da je neko nečija ljub. Mislim, to je strašno. I ja to ne mogu da razumem ove žene u Srbiji. Muškarci su zlatni. Nažalost, ja sam uvek na strani žena, ali su muškarci zlatni u odnosu na žene. Ali nisu uvek zlatni, izvini. Ali je bilo, kad već pominješ te stvari i to što se ženama, kako kažeš, pre svega mota po glavi vezano za komentar, u vezi sa komentarima, i je li bilo takvih ponuda? Je li bilo ono muškaraca koji su moćnih ovakvih i onakvih koji su pokušavali da ti se nađu po znacima navoda posle tragedije? Pa, bilo je i za vreme i dok je Oliver bio u zatvoru, svega je bilo. Sve je do žene. Može neko da imate vi naznaku ili da vam negde suptilno da do znanja, da hoće nešto, ali sve je do toga kako se vi postavite. I to je apsolutno to. Kad meni neka žena kaže, on je mene na silu, to ja apsolutno, možda ja, to mi često kažu, ti možeš i svoje perspektive zato što si ti jača možda nego druge žene, ali je mnogo toga do žene, ne mnogo nego 90%. Kako se ti postaviš, tako će i muškarci. Jednostavno, ako ti daš do znanja, ništa nije strašno i sve je to normalno. I muško-ženski odnosi tako funkcionišu i svi znamo. I svi smo imali raznih situacija i svi smo imali raznih ponuda u životu. Ali sve je do stava i do žene. Ja tačno znam do koje granice meni može da se priđe, do koje ne može i to je to. I svako to poštuje. I apsolutno nikada nisam imala neprijatnost, apsolutno nikada nisam imala nikakav problem, apsolutno nikada. Da li su vas prosili preko društvenih mreža? A to stalno rade, ali to je... Šta pišu? Ja i Bogdan se stalno smijemo, pa imam jedno 10 prosidbi otprilike. Kako prose? Dnevno. I tako, pa smiješno, mislim, to je... Ali dobro, ja to, kako bih rekla, više mi je onako šaljivo i simpatično i ne zameram. Ima raznih ljudi, ima raznih mozgova, tako da... Sve to danas normalno i sve to su nam donele društvene mreže i sve nam je to donelo da jednostavno imate pristup svakome i da možete da napišete, da ponudite, da jednostavno to su društvene mreže, to je taj neki napredak, jednostavno svi smo svima dostupni. Mm-hmm. Tako da je to sasvim nešto normalno i ne treba ja se oko toga niti previše uzbuđujem, niti oko loših komentara, niti oko dobrih, apsolutno. Sve što radim, radim isključivo zbog sebe, zato što ja nešto volim, a ne zato što očekujem da će neko reći da sam ja najljepša. Žena u Srbiji će neko reći, ona je, ne znam, kurvetina, zaboravila je Olivera, pa sad ne znam s kim je i tako dalje. Da, svašta pišu, svašta ma kažu da, razni da, ljudi. Ma da. Ali je pretpostavljeno da vam je u početku mnogo bilo teže sa tim komentarima i sa prvim objavama po društvenim mrežama, nego sad iz ovog ugla. Malo ste sazreli. Pa puno sam sazrela i jeste mi bilo teško u tom smislu da... Najteže mi je bilo zapravo posle Oliverovog stradanja i posle polaganja venca sa Aleksandrom tamo na mesto gde je ubijen Oliver. Tad otprilike kreće taj neki linč na mene i tad su bili komentari jako ružni, tipa da sam ja učestvovala zajedno sa njim u ubistvu. To je nešto što mi je ovako, šta god ovako da napišu mene, to nema, ali to je nešto što je onako...
previše i nešto što vam stvarno onako, što stvarno može da vas zaboli. Ali sam vremenom, dok sam upoznala Twitter ljude, interese, ko zbog čega, šta radi, onda mi je sve bilo jasno i onda apsolutno kad saberete dva i dva, onda vam je jasno. Pa sve stvari interesa. Sve stvari interesa i ništa, kad su ljudi koji nešto znače, onda je sve stvar interesa i onda se nema ni obraza ni obzira i onda ne postoji nikakva prepreka i onda ne postoji nikakva crvena linija preko koje ne sme da se ide. I ljudski život i sudbina i to kako će neko da se osjeća, to apsolutno nikome nije važno. Svi imaju neki interes da svoj lični, pre svega mi smo tu neprikosnoveni na Balkanu, da nam je najvažniji naš lični interes. Sad zbog čega, da li da nekome napakostimo, da li da mi dođemo do neke funkcije, ali u mom slučaju se ispostavilo da je to uglavnom bilo politički, to u tom trenutku politički, da se jednostavno predstavi Aleksandar u nekom lošem svetlu, da se ja predstavim zajedno s njim isto u tom, tako da, nažalost, ali važno je da znate. Važno je da znate i važno je da znate šta možete da očekujete i važno je da znate ko vam je prijatelj, a ko vam je neprijatelj, tako da onda naučite da se nosite sa tim i da živite sa tim. A ovo sad posljednje što se dogodilo, imali ste požar u stanu i to je ono, i stiče se utisak ovako, čovjek gleda kao, jao, šta mi se još neće desiti? Apsolutno, apsolutno. Kako, kad sami sa sobom, kad presabirate misli, ono što vam se događa u životu, kako na to gledate? Šta je to? Šta je to? Kakva mi je ono sudbina? Kakav je to moj život? Da, kakav mi je Bog dao krst? Koliko su to jaka moja leđa kad mi Bog daje toliko da izdržim? I šta je još sledeće što će da me zadesi? A nisam opet neko ko bi hteo da gleda pa da kažem, sad će nešto još gore da se desi. Jer uvek gledam s te strane da samo život nema cenu. I da jednostavno kad izgubite ono najvrednije, onda sve drugo što se desi je mnogo manje značajno. Ali kad vam se naslažu stvari, onda budete umorni. I ja sam posle ovoga što se desilo sa požarom stvarno bila onako, da kažem, baš sam jedno 3-4 dana bila psihički loš. Proletilo kroz glavu tada. Pa meni je sad od svega najgore što ja ne znam kako se to desilo zapravo. I to je nešto što mi, kako bih rekla, što me žulja. Sve što se desi ovako, da ne znam, struja, instalacije, ostavljeni punjači, sve je to okej. Okay. To je, ja sam ostavila, desilo se i to. Ali ovo što ja ne znam, i evo koliko dana posle toga, šta se zapravo tu desilo, danas sam dobila informaciju da je to prosleđeno u tužilaštvo, ja ne znam šta se desilo. I to je zapravo ono što mene kopka sad najviše i zapravo uopšte ne želim da razmišljam u tom smeru da mogu da postoje tako zli ljudi, ali nažalost, što vi kažete, kroz vreme prethodno sam naučila da je sve moguće. I eto, sa nestrpljenjem očekujem da vidim šta će mi na kraju reći, šta će biti ono definitivni ishod. Jer znate šta, ako je neko spreman da vam zapali stan iz nekog razloga, ja ne znam koji, ja stvarno nemam pojma, onda je to upravo šta će onda sledeće da mi, šta sledeće možda se desi. Ili da bar znam zašto je neko nešto uradio pa da znam šta da radim. Mislim, strah. Ako me neko upozori. Pa nije. Nije me strah. Jedino me je strah za dete. Znači, mene kao mene apsolutno nije. Ja sam to kako bi joj neka, pregorite. Taj strah pregorite. Tako da imala sam 1000 situacija, 1000 stvari u životu, 1000 raznih ljudi sa njima sedela i apsolutno nemam taj strah. Niti sam neko ko je plašljiv, niti imam. Jedina stvar koja mi je važna u životu i jedina stvar za koju bi mogla i za koju se bojim jeste Bogdan. Sve ostalo mi je apsolutno nebitno i ja sama sebi uopšte mi nije, uopšte ne bojim u tom smislu. U tom trenutku gde je bilo dete, gde ste vi bili? U Novom Sadu smo bili, da, u Novom Sadu. I onda, pošto ja kad imam obaveze, onda dođemo, prespavam u stanu u Beogradu i onda budemo tu i onda sam došla da ostavim stvari svoje, jer sam imala dva puna dana. I kad sam ušla u stan, onda sam zatekla to što sam zatekla. Niko od komšija, rekli su, kao misli su neko kuvao ručak, ništa to. Sve hermetički bilo zatvoreno, ja od oluje zatvorila jer su krovni prozori. I sva sreća pa su dupli, pa nisu popucali, nego samo jedna strana. Inače da je ušlo malo vazduha i kiseonika, kažu da bi izgoreo ceo sprat. To je najgore što bi mogo neko da nastrada, pa bi tek bilo. Ovako, hvala Bogu, niko nije nastradao. A ovo šteta, da ćemo sad vidjeti šta i kako. Da li sumnjate na nekog? Pa, ne. Ja i to što bi posumnjala, to ne želim ni da izgovorim, zaista. Ne želim, tako da
eto, ako ne pokaže istraga, pokazat će vreme. Po određenim medijima prožima se priča da je to bilo od punjača za mobilni telefon. Ne. Oni su sve vešta, to sve su proverili u tom trenutku. Apsolutno nije bilo ništa uključeno nigde. Jer to se vidi. Znači, da, bilo tragova, neke provale, nečega. Ne. Ja sam stan otključila svojim ključem. I šta kažu, šta bi moglo da bude? Forenzičari koji su radili... Evo, oni su meni, dok su bili tu, ja sam bila tu sa njima sve vreme. Dobro. Oni su meni rekli da oni takvu situaciju u životu nisu videli. Eto, to su oni meni rekli. Znači, nigde niti je bio punjač, ja to, niti je bila pe... Sve se to vidi, nemo što da... Znači, sve su oni pregledali, apsolutno ne. Požar je krenuo od spavaće sobe, znači od kreveta u spavaćoj sobi. Znači, krevet, tu je bilo žarište. Mi niti smo pušači, niti je bilo, kažem, taj je, radio je taj produžni pored krevet, apsolutno ništa. Mogu on da izazove, kao pošto je bio Oni su slučan. Njega odneli na veštačenje, ali on je radio, bio je u funkciji, znači upaljena ona crvena lampica. I kad možete da očekujete neki odgovor? Pa ne znam, sad oni su rekli da treba, ja ću se svakako da odem do tužilaštva, da vidim sad kakva je situacija, kakav je taj izveštaj, šta je treba da radim, da li treba još neka izjava i verovatno će i oni zvati, ali to je za sada ne znamo kako je došlo do požara. I gde sad Milena Popović živi? U Novom Sadu, privatno. Da, I nema milione i nema stanove, kao što kažu. Nije mi niko ni kupio, niti sam dobila pare, da ćutim, niti to imaju običaj da kažu. Ne, živim privatno sad trenutno, vidjet ću. Stan, treba da se renovira apsolutno sve. Znači, niti imam osiguranja, to smo pre pričali, niti ništa. Znači, ono, bukvalno od zidova, parketa i svega ostalo, kompletno sve. Znači, kompletno. S kim živite? Sa Bogdanom i sa Igorom. Mm-hmm. Da, i sa Ružicom. U kakvim ste odnosima sa njegovom ćerkom? Pa u korektnim odnosima. Ona živi sa svojom majkom, tako da ona u korektnim koliko treba da budu da bismo funkcionisali normalno, to je to. Da li ima neki kontakt Bogdan i ona? Pa mislim imaju, da, oni kontakt deca kao deca i to isto, oni lepo funkcionišu. Kažu, nije to ništa previše jer to je malo komplikovana priča zbog njegove bivše žene i svega i ne bi zaista da ulazim u to, je njegova stvar, ali apsolutno smo korektni. Ali imate kontakt sa Oliverovom familijom, porodicom? Ne. Onog trenutka kad sam ja počela da radim u kabinetu Ane Brnabić, posle toga svega što se desilo i posle mog razgovora sa Aleksandrom, gde sam ja njemu rekla da bi ja nešto da radim, što ima veze sa mojim strukom, da me ne bi napadali, da budem korisna i sebi, drugima, da skrenem misli, da mogu da detetu obezbedim egzistenciju. Oni su prekinuli svaki kontakt i ne samo sa mnom, nego i sa detetom. Što je najstrašnije od svega, oni apsolutno nikakav kontakt nemaju sa njim, on je veliki momak, on ima svoj telefon, društvene mreže, ni rođendan, ni slav, apsolutno nikakav kontakt. Ni njegova sestra? Ne. Da vas pitam, je li on nešto nasledio? On ima pravo po zakonu kao njegov sin? Još uvek ostavina, oni ne pokreću ostavinu, sad sam ja pokrenula zato što definitivno hoću to da završim. Oni njemu ništa ne daju, oni uzimaju kirije mesečno od lokala 2.500 evra, oni apsolutno njemu ništa ne daju, oni stan u kome, koji je sad izgoreo je zapravo stan koji je Oliver kupio Bogdanu, koji smo mi kupili kad smo živeli zajedno, ali oni ne daju taj stan, hoće i taj stan da se deli, iako je Oliver jednom sinu kupio stan, dvojici je prebacio nova za stan, znači sve ih je stambeno obezbedio, ali jednostavno oni, to je inat. Ja sam pričala sa advokatima, imam dobre advokate, izguraću to apsolutno, ne dam Bogdanovo po cenu života, makar bila na ulici, ali jednostavno to je inat. Oni imaju neku priču i neku teoriju o tome ko je Olivera ubio, tako da jednostavno guraju i ne znam, ja razumem, ja nisam više važna, ok, ako vi mislite da sam nešto pogrešila, u redu, pogrešila sam, ali dete je tu apsolutno nedužno i on ne treba da ima nikakve veze sa tim. On je tom ocu svom dušu držao kad je bilo potrebno. Nisu oni držali, niti su oni dolazili svakog ponedjeljka ni četvrtka, nego su dolazili jednom u 3, 4, 5. Nemaju oni pojma šta se dešavalo s Oliverom, ali nekim služi na čast, kažem, izlišno je više i da pričam o njima. Ja ne bi da to je krv mog deteta na kraju krajeva i ja ne bi da ja za njih nikad ne kažem ništa loše pred svojim Bogdanom, to bi pljunula i na sebe i na svoje dete, ali ja kažem, doći će jedan dan kad će oni tražiti da se vide s njim, ali mislim da će biti kasno. On neizmjerno liči na svoga oca. Apsolutno. Kad bude porasto, verovatno će imati još dodatna pitanja za taj deo. Sigurno. On je svestan toga, on
Trenira nešto? Boks, to mu je. Boks i plivanje. On je fenomenalan plivač. To je nešto u čemu je baš poseban i jako voli da pliva i u vodi je neverovatan. Tako da te, malo jedno, malo drugo, nezgodno je što kad je druga smjena, on je do pola devet uveče u školi, tako da onda jedne nedelje može, druge ne. I to je malo sve komplikovano, ali dobro. Za koga navija? Ni za koga uopšte ne prati. U fudbal ga uopšte ne interesuje. Niti prati te, ne. Možda malo nešto tenis, zato što je Novak sa Kosova, pa mu eto, to je interesantno, ali nije uopšte neki zaluđen da nešto uopšte, nije baš tipičan dečak. Ne. A u boksu? On je u ovom Vojvodini boks, tamo trenira, tako da je to meni komu to... Komu idol od boksera, to je ga pitati? Ima ovaj, kako se zove ovaj Ilke Ilić, ne znam kako se je Ilke, Bože, on mu je, što je, nije to ni boks, nego je... MMA. MMA, to mu je uzor i njega poznaje i on samo u njega gleda, tako da to njega obožava, još on poznaje Igora, pa je rekao, Bog, ako ti treba nešto, neki trening, neki savjet, samo mi se javi, tako da je on van sebe, samo slike s njim stavlja na Instagram, sa mamom Nelsa, Ilke tom, da. Da li su svadbena zvona na pomolu? Ne. Zašto? Ne, ja... Ja nisam formalista, nisam bila nikad, nisam ni sada. Mislim da nema potrebe za tim. Mi imamo jedan sasvim divan život, jedan, mogu reći, brak, slobodno. Mi jako puno živimo zajedno, tako da papir tu ništa ne bi ni pogoršao, ni poboljšao, tako da mislim da apsolutno tu nema. Još u ovim godinama, posle svega što se dogodilo i meni i Igoru, to je nešto što zaista nam nije apsolutno važno. Važno je to kako mi živimo, to kako mi funkcionišemo, to koliko se mi zapravo volimo, razumemo, to koliko nam je lepo, to koliko smo zapravo se pronašli i upotpunili život jedno drugom posle svega što nas je snašlo, a papiri su nebitni. Kako provodite slobodno vreme sa njim? Pa jako puno putujemo. Budemo često na selu kod njega, a njegova mama tamo živi, tako da vrlo često budemo tamo. I jako puno putujemo po Srbiji, uvek imamo nešto što dodatno treba da se odradi. Puno šetamo, idemo u bioskop, iako ja baš nisam ljubitelj, Igor obožava bioskop. Viđemo se sa prijateljima, tako da, apsolutno nam je onako svaki trenutak popunjen i baš uživamo u svakom trenutku. Mm-hmm. Oliver je bio kuč. Poreklom iz Crne Gore. Vi ste Popović. Da. On je Ivanović, isto i Popović ima kuča. Da. Ali vi niste Crnogorka poreklom? Ne, Kosovka. Kosovka? Da. Devojka. Kosovka. Pa devojka baš nisam odavno, ali dobro, možemo, da. Rekli ste, jednom priliku smo razgovarali, rekli ste da odakle vaše prezime. Pa to je porod, da, moj pradeda bio četnički vojvoda i onda su krili se i bežali od Turaka i onda su menjali prezimena pa su po Krsmanu dobili Krsmanović i po popu Popović, tako da je meni ovaj deo Popović. Tako da moji žive dole, mama mi je umrla pre dve godine, tata mi je još uvek dole, tako da... Zbog ponosa niste menjali prezime nikada ili zbog Bog porekla? Ne, pa ne, ja, Popović, da, to je ostalo tako upisano, pošli i oni više nikada nisu nikada hteli da menjaju, tako da Popovići su ostali i danas. Ja se nikad nisam zvanično udala. Nikad ne bi, pa ne znam, Popović... Ne znam, ne vidim to. Ja prvo mrzim našu administraciju, pa koliko telam sad lične kapa to, tako da Popovići, mislim da će tako biti do kraja života. Lakše zbog dokumentacije. Ne, i prezime je izuzetno lepo. Pa jeste nekako mi to navik. Šalim se, zato što sam ja Popović. Četnička unuka. Da. Vidite, to nikad niste spominjali. Da. Mislim, jako kako pamtite, eto, kad smo pomenuli sad vašu familiju, samo taj deo još malo, baki, deke, su oni svi sa Kosova? Jesu, pa jako, jako lep period. Ja sam, recimo, odrasla sa bakom i sa dedom na selu. Ja sam jako bila vezana za svog deku i, recimo, kad je on umro, ja sam onda izgovorila zašto nije umro tata, ne deda. Bila sam jako mala, ali sam prosto mnogo više bila vezana za dedu nego što sam za svog oca. I to jeste jedna jako lepa porodica, patrijahalna, smerna, skromna. Moji mama i tata eto živeli su u ljubavi do zadnjeg trenutka svog života. Ja kažem, jedino je tu neku idilu porodičnu možda malo narušio moj brat koji
je tako dugo godina imao problem sa zavišnjošću i sa tim problemom i na sve načine smo tu pokušali da, i da pomognemo i da uradimo sve. Sad je trenutno u Kovilju i već 4 godine tamo u zemlji živi, tako da eto, nadam se da će konačno i onda izađe na pravi put, jer to je nekako, Bogdan je sam, iako ima ujaka, iako ima braću, iako ima stričeve, on je nekako sam, ima samo Igora, tako da to jeste jedna... Sa ocem se vidjeti? Tata mi je bio teško bolestan, pa je bio dugo vremena ovde, sad je ponovo i na relaciji je, dolazi kod mene i bude dole, najčešće ide dole zato što je mama sahranjena i to je jednostavno ga onda vuče, a brat je ovde, pa eto, nadam se da ako Bog da nema braću, da će bar ujak da mu bude, da kažem. Vi tamo ne odlazite više? Ne. Nemate kontakt ni sa kim, neki prijatelji, poznanici? Imam, naravno, imam i tamo i rođak, da, mislim tamo sam odrasla. Ali taj, sad osjećaj Kosovska Mitrovica, vi ste doneli odluku da ne idete tamo. Šta je, kakva je to emocija? Ja... Je li to neka gorčina, je li to... Šta je to? Pa ja to imam običaj da kažem da me za Mitrovicu vežu najlepše i najružnije osjećanja. I sad kad sve to spojite, onda dobijete neko osjećanje koje ni sami ne znate da opišete. To je grad u kom sam se rodila, odrasla, provela detinjstvo, čitav život, upoznala Olivera, dete mi se rodilo, mislim on se rodio u Beogradu, ali svejedno, dole je odrastao i on, roditelji, škola, sve me vezuje za Mitrovicu. I onda taj neki ružan događaj koji se desio jednostavno sruši. Izbriše vam nekako svu tu sliku i sva ta neka lepa sećanja i sve te neke lepe emocije. Ja sam jako ljuta i na ljude neke dole i na to koliko danas, evo, kao dozivaju da nam je sad tu Oliver, sve bi nam bilo drugačije, a onda kad je Oliveru trebalo, onda je malo drugačije su oni funkcionisali, malo drugačije su gledali samo svoje interese. Pa onda budem besna i na te ljude. Ali... Kad mi je mama umrla, onda sam bila naravno dole na sahrani i ne znam, to prosto mi je neko jako teško osjećanje kad krenem dole. Ne mogu reći da ne volim, ne mogu reći da mi ne zaigra srce kad se približi Mitrovici, ne mogu to da kažem, a opet što pre hoću da se vratim nazad. Tako da to je, ne znam, neka borba sa samim sobom, neka borba sa... jednostavno neke stvari moraju da se odtuguju, da se prebole, da se izleče. Ja jednostavno nisam još uvek spremna i nisam još uvek izlečila sebe u tom nekom smislu da mogu apsolutno mirna da odem i da se sećam i lepih i ružnih stvari, da imam neki pristup onako normalan i tom gradu i tom... Eto, takvu imam emociju. Znači, ne mogu da kažem, zaigra mi srce, a opet ja da čekam da se vratim. Šta vam otac sad kaže? Pa moj otac je neko ko je sličan vrlo Oliveru i ko, on ne želi da umre negde drugo, on želi da bude dole i da jednostavno bio jako bolestan, teško je bio bolestan, jedva sam ga spasla. I oporavio se Božim čudom, ja ne znam ni sama kako. I on je onako, kako bih vam rekla, nije ni njemu život lak. S jedne strane, sin koji je jedinac, koji je sa takvim problemom za takvu porodicu, to je strašno. Iako to može da se desi svakom. Ali to je za njih strašno bilo. I upravo to što nisu toliko dugo mogli da se suoče s tim je zapravo i eskaliralo i dovelo do većih problema nego što bi da su bili drugačiji. S druge strane, ja i Oliver koji je nastradao. S treće strane, mama koja je isto tako iznenada mlada umrla. Tako da je on sad jedan tužan starac. Koji ima jako puno ljubavi za svu svoju decu, ali koji jednostavno često se čujem s njim i jako puno pričamo i on me jako lepo savjetuje o svemu i to, ali je jako tužan i jako je, ne mogu reći nesrećan, ali sve to što se desilo negde ga je onako, ja kažem, ostarelo pa jedno 20 godina možda više nego što bi trebalo. Tako da dole je i čini mi se da čeka dan kad će da umre. Mislim, kad iskreno govorim, onda ja takav osjećaj imam jer mislim da je i on umoran i bilo je tu raznih stvari, raznih problema i svega. I pogotovo kad ne možete da pomognete svom detetu. To je onda, ne postoji teža stvar od te. Tako da, ali eto kažem, opet verujem u Boga. I eto,
moj brat Nikola, on je rođen na Svetog Nikolu inače, naša slava. On je sad tamo gde je, u tom manastiru Kovilju, u zemlji živih, i to je sad već puno godina je tamo, 4 skoro, tako da se nadam da je, sad je on sasvim u redu, sve je okej. Okay. Mm-hmm. I nadam se da će to tako i da se nastavi i da će da se vrati na pravi put. Mlađi je brat u pitanju, je li tako? Da, da. I koliko se on već leči? Šta kažu doktori? Šta kaže tamo sveštenstvo? Pa to je, mislim, on je jako puno, on je već 15 godina u tom problemu i bio je na raznim klinikama, ništa to nije uspelo. Ali eto, kažem, sad je tamo 4 godine, to je proces koji jako dugo traje, treba da se izdrži do kraja, on je, Bogu hvala, izdržao i ja se nadam da će to konačno da bude. Jednostavno, došao je do zida, do kraja, više niko nije sa njim komunicirao, više, znate, za neko kad uradite sve, onda ne možete vi, on mora sam da uradi neke stvari da bi sebi pomogao, ne može više niko da mu pomogne, tako da je došao do nekog kraja, sad je tamo i kažem, nadam se da je ovog puta to i da je konačno se vratio na pravi put. Rekli ste da je vaš tata star, da je preživeo tešku bolest i da je tužan čovek. Šta ćete vi da učinite eto pred ostatak njegovog života, narednih 10, 20, 15, 30 godina, da bude srećan? Pa tu, bojim se da tu ne može, ne može niko od nas mnogo da pomogne. I naravno, sve ono što radimo sada, to je da budemo sa njim, da budemo bližni, da mu se svaka želja ispuni, da sve, iako on je apsolutno proaktivan, ali on je negde sa mamom umro. Otprilike oni su bili jako vezani i jako su se voljeli do kraja života i mislim da je otprilike deo njega umro sa njom i mislim da ovo što on sada živi je na neki način, on svestan je on i da ima unuke i da ima sve, Nikola je njegova velika rana i on čeka taj trenutak, ja mislim da će za njega biti najveća sreća taj dan kad Nikola izađe i kad nam budu rekli da se proces završio i da je on sad sposoban da se vrati normalnom životu i da nastavi zapravo tamo gde je stao. Tako da mislim da za tatu to može da bude onako. Jer mi smo opet, koliko god se teška, moja sestra ima lep brak, ima dvoje dece, jedan divan život. Ja sam opet na neki način našla svoj put. Jedino je Nikola tu koji još uvek, da kažem, negde između, ne znamo šta će biti ni kako će biti, tako da mislim da najveća sreća za njega će biti to da se Nikola vrati ponovo na pravi put. Da li prima posete? Da li Bogdan ide da ga posećuje? Pa to tamo nije dozvoljeno. Uh-huh. Njega puštaju na godinu dana. Posle godinu dana on može da izađe 2 nedelje, tako da on bio je prošle zime. Videli smo se, sad bi trebalo ponovo. I tako da i ja, oni kažu da treba izbjegavati i ja poštujem apsolutno sve što oni kažu i kako oni kažu. Čak nisam ni želela, bila sam jako ljuta na njega posle svega i nisam ni imala ni želju, da budem iskrena, mnogo je toga lošeg priredio i roditeljima i nama i nisam ni htela da mu pokažem da zapravo jesmo tu mi za njega. To je naša krv, to je naš brat, ali jednostavno je trebao da shvati da nema nikoga u životu i to isključivo svojom krivicom i da jednostavno to mu bude neka satisfakcija da treba da se menja i da treba da sam sebi pomogne, jer to više niko od nas nije mogu u tom trenutku. Približavamo se kraju današnjeg podcasta, ali ja imam još samo eto par pitanja, ako mi dozvolite. Jednog dana kad Bogdan poraste, ako on kaže ja želim da idem na Kosovo i da se vratim, šta ćete da mu kažete? Ja ću na sve moguće načine da se trudim da on nikad ne ode tamo da svoj život provede, jer znam da tamo nikad neće biti mira, jer znam da kakav god da se sporazum potpiše i šta god da se uradi, to je jednostavno, Kosovo je Kosovo i tu će uvek da bude tenzija i uvek će neki ljudi da stradaju zarad nekih ideala, uvek će, mislim, svim silama ću da se trudim da on ne ode, da ne izabere Kosovo za mesto na kome želi da živi. Pokušaću to da mu objasnim ako ikad bude želao. Pre toga ću da radim na tome da tamo ne poželi nikada da nastavi svoj život. Ali ne mogu da budem ni u što 100% sigurna. Isto me je život tome naučio. Neke stvari možete na silu, neke ne možete. Jednostavno, nešto bude mimo vaše moći. Kažem, neki živi zdrav, pa vidjet ćemo. I još uvek je on mali, još uvek je on tu pored mene, ali eto, vidjet ćemo šta nosi dan, šta nosi. Niste ni slušali svoje roditelje. Nisam ni ja, tako da ako je povuko na mene, onda sam ugasila, što se kaže. Sad, evo, iz ove perspektive, dalje je Milena Popović srećna žena. Jesam, apsolutno. Sa svim svojim ranama koje nosim, sa svim svojim greškama koje nosim,
sa svim svojim iskustvom, sa svim onim što sam proživela, jesam. Uspela sam da se donekle izlečim i uspela sam da danas imam neki mir, pre svega sama sa sobom, a onda i sa drugim ljudima. Tako da to je ono što mi je najbitnije. Imam Bogdana koji je živ i zdrav, imam Igora koji je moja ljubav i moj oslonac i moja podrška i čovek koga neizmerno volim. Tako da je to sasvim dovoljno za jedan srećan život. To je to. Hvala od srca što ste bili gost podcasta. Hvala i vama puno na pozivu. Vi ste gledali podcast televizije Informer. Vidimo se sledeće nedelje. Ostanite uz naš kanal. Doviđenja. Prijatno.